Ove školske godine dve grupe dece idu na časove baleta koji se održavaju u okviru Kulturno-obrazovnog centra ŠID pod vođstvom Marine Đurić, plesnog i baletskog pedagoga i koreografa iz Zemuna. Mlađu grupu čine mališani od 3 do 7 godina i to su uglavnom devojčice i starije u kojoj su učenici od 7 godina pa nadalje. Mi smo ih zatekli u sred generalne probe. Ja sam veoma zadovoljna. Ovo je predstava koju spremamo za završetak naše sezone 2018-2019. Ovo je u stvari predstava koju mi obnavljamo. Ja sam ovde bila i počela svoj pedagoški rad pre 12 godina i postavila sam baš na ovoj sceni, ovoj staroj sceni, Koca, Snežanu i sedam patuljaka, i sad smo je obnovili, malo modifikovali, malo je drugačije i kostim, jer smo se eto dovijali opet ovaj put sa mamama, šivenjem i tako dalje. Smo podeljeni u četiri grupacije. Ovo, imamo i veštice i vile i Snežanu i patuljke i životinjice. Moram da kažem da ja uživam ovde i deca vrlo voljno dolaze na ove časove, naročito što ova kreativnost dolazi do izražaja na ovaj način kada prezentujemo predstavu zajedno. Čas je ipak malo drugačiji, ja radim, ne radim samo klasičan balet, to svi znaju, ja radim i plesne radionice, radim nacionalne plesove, sve, znači svih zemalja. Tako da ovaj, deca u budućnosti u stvari kad pomisle na mene, to će biti, iako se ne budu bavili plesom, nešto što će im ostaviti traga, ne samo fizički stav, držanje, samopouzdanje, već ovaj, i taj jedan kreativan rad i načini plesova i to da znaju sutra da zaplešu gde god i uz koju god muziku. Ovi vredni mališani sastaju se i vredno vežbaju i plešu dva puta nedeljno, a subotnja premijera baletske predstave Snežana i sedam patuljaka, u kojoj učestvuje svih 26 polaznika ove baletske školice, bit će kruna njihovog jednogodišnjeg rada.